žene su u velikom problemu zbog toga što su neposlušne, zbog toga što su previše ambiciozne i žele previše od života. I u problemu su zbog toga što ne žele da se povinuju, ne žele da se prilagode i povinuju muškarcima. Žele da sprovode svoju volju, žele da se naoružavaju, tako reći, muškim oružjem. I misle da mogu same da idu kroz život. Ne žele da trpe ništa što im smeta, ne žele da trpe i progutaju ništa što im se ne sviđa. I zbog toga što previše veruju sebi. Egoistično, egocentrično, spremne su da previše veruju u svoje ideje, u svoju intuiciju, u svoje snove, u svoje emocije. U svoje želje. Ali to nije dobro. Teško je dati odgovor na pitanje kako rešiti taj problem, jer život svakako od nas traži mnogo i zapravo mi svakako trpimo u ovome životu i doživljavamo štetu i starimo i propadamo i na kraju napuštamo ovaj svet. Ali veliki je problem to što se svi mi, ne samo žene, nego svi mi, uglavnom borimo sa tuđim mišljenjima i želimo da ostvarimo neke sebične ciljeve, sebične potrebe. Smatramo da je uspeh, popularnost, bogatstvo nešto veliko, da su to neka velika dostignuća. Borimo se za svoju misao, za svoju slobodu reči, slobodu postupaka, slobodu odlučivanja i tako dalje. Međutim, na kraju štetimo, nanosimo dugoročno i neprimetno, ali na duge staze nanosimo štetu sopstvenom duhu, sopstvenoj duši. I to je ono što je klopka za mnoge žene. Ja to vidim čak i kada gledam veoma uspešne, ostvarene, uticajne, popularne ženske osobe. Vidim da zapravo pored tog silnog uspeha i sjaja i toga što su uspele da izgrade karijere i svoje ime da ucrtaju u pamćenju, društvenom pamćenju i u istoriji čak, one su nesrećne suštinski, neostvarene, upadaju u tu zamku sopstvenih emocija, želja, snova i bez muškaraca su dezorijentisane kada su same i kad nemaju decu, nemaju svrhu svoga postojanja. Žele moć, žele uticaj, žele da budu poput muškaraca, a to je nešto što je jako štetno i jako nezdravo za žene i za celo društvo. Naravno da je muška odgovornost u svemu tome ogromna, ali ovo je nešto što je tema koja treba da se otvori i o kojoj treba da se priča, samo veoma pažljivo, veoma predano, strpljivo i sa dobrom namerom. Nadam se da niko od vas neće ovo shvatiti i suviše lično i da niko ovo neće shvatiti pogrešno,
jer znam da imam razloga što načinjem ovu temu i što pričam o ovome. Ukratko, to bi bilo to, ali voleo bih da na neki način doprinesem tome da te sve žene o kojima pričam ipak skrenu sa te stranputice, sa tog puta samozavaravanja i da spasu svoju dušu. I mislim da je to muški zadatak, da ženama pomognemo da se na duhovnom putu iscele i spasu. Hvala mnogo i pričat ćemo o ovome još. Ako Bog da.